ruke. Mislim, sve to tako. I da kažemo kao Srbija, ne znam, ili ko je izvršio agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Pa čoveče, ko je, kaže, rat je počeo 5. aprila 92. A šta je bilo 15. marta 92. Znači, pa hrvatska vojska je ušla, imaš snimak kako ulaze sa zvukom, snimak i ide neka Jure Francetića, neka pesma o njemu, ulaze, prelaze Savu i ulaze u Sjekovac selo, direktno, znači, Hrvatska ulazi. Pa onda Kupres, zauzimaju Kupres, hrvatska vojska ulazi. Tad još, još nije Bosna i Hercegovina, nije počeo rat u BiH. Ti imaš, znači, direktno stvari koje jesu povod za rat. Znači, i onda se, ne, kaže, počeo rat kad su bile te barikade i kad je Karišik tamo zauzeo sedište specijalnih policijskih jedinica na Vracama. Znači, ja sam bio tamo, ja sam i živeo u Sarajevu, znači, ja sam video sva ta, kao, ključna mesta i ostalo. To je bio podeljen grad, to je moglo da ostane jedan grad. Mislim, da svi ostanu tu da žive. Jer je bio dogovor da zajednički upravljaju tim gradom. Pa, bio ti ovde Željko Petrović Zekić, pretpostavljam da znaš bar vizualno ko je. Znam. Da, on je, inače, čovjek koji je otišao iz Sarajeva nakon svih tih dešavanja i lično zna i Cacu i Prazinu i obe ćele i kaže da 100 ljudi, čak kad smo pričali pre 2 dana, upotrebio jedan španski izraz koji znači pola šamara. Kada bi ih neko sreo pre rata, na taj način bi smirio jer je smatrao da su nedostojni da ih lupi iz punog zamaha, a onda su naprosto ispljevali u tom vremenu. I drugi zločin pored ubistva Nikole Gardovića je dobrovoljačka, ona je nekih 20-ak dana nakon zvaničnih početaka sukoba. Pa jeste, ali dobrovoljačka, pazi, to je velika greška bila srpska. Prvo i osnovno, znači, ja ne mogu da mrzim Bošnjake ili muslimane i osjećam ih kao svoj narod. Znači, ne pravim razliku između Srbina i Bošnjaka, sem u veri, eto, to je to. Ja ih gledam kao svoj narod i apsolutno, što se kaže, ono, ljudski grlim i volim kao svoju braću rođenu. I volim da s njima imam komunikaciju i da idem tamo i imam dosta prijatelja i rođaka, tako da, što kažu, svaka čast svima. Ali kad pričamo ovde, znači, to su ljudi izmanipulisani, da se ipak treba imati u vidu da ta islamska deklaracija Alizetbegović je ono što je on hteo, pa tamo piše da ne može biti suživota i mira, pa kao on je to, a on je javno govorio, stvarno ima snimke gde on kaže mi smo za građansku Bosnu i Hercegovinu, a kako ako ti, na primer, a ti si autor toga, znaš, kako, mislim, to mi ne ide nekako, šta si ti promenio ploču sad? Možda i jesi, ali šta je meni garancija? Bolje ovako je da imamo svoje entitete, jedna smo država i to je to. Ne možeš da mi utičeš direktno na one krucijalne stvari, ali ja ću da se ponašam da smo jedna država, imamo jednu monetu, imamo neku kvazi vojsku, ono, mislim, ajde, nek bude kao da je vojska zajednička, imamo zajedničku carinu, imamo vladu, imamo to zajedničko predsedništvo, imamo reprezentacije, igraju svi, ali narodi, to je to, tako da nije problem. Ali nemoj da koristiš strance da bi se obračunavao.